Nekada davno, u jednoj šarenoj dolini punoj cveća i sunca, živeo je mali zeleni dinosaurus po imenu Dino Balerino. Dok su ostali dinosauri trčali, skakali i rikali glasno, Dino je radio nešto sasvim drugačije. On je plesao. Gledajte kako naša mala zelena dinosauruša pleše. Kakva vesela plesačica! Kad god bi čuo muziku, ptičice kako pevaju, vetar kako šušti ili kapljice kiše, Dino bi stao na prstiće, zavrteo se i nasmejao. Njegove nogice su same igrale, lagano i fino, baš kao pravi balerino. Gle malog dinosaura kako pleše u šumi. Skače visoko i vrti se brzo. Kakva zabava, bravo! Ako me srce vodi u ples, ja ću plesati. Jednog dana, dok je vežbao okrete pored jezera, šumske životinje su stale da ga gledaju. Dino, ti ne skačeš kao dinosaurus. Ti plešeš kao balerina. Dino se malo postideo, ali onda se široko nasmejao. Prvi korak, drugi korak, još jednom, vežbam korake. Od tog dana Dino je vežbao svaki dan. Učio je da fino skače, da se okreće polako i da pleše sa osmehom. I tako je postao Dino Balerino. Ovaj dinosaurus je pokazao svima da je u redu biti drugačiji. I ti možeš, budi ponosan na sebe. A kad god zapleše, ceo svet zapleše s njim. Ako ti se dopala moja priča, stavi lajkić i pretplati se na kanal za još ovakvih avantura. Vidimo se uskoro!